nakon odlaska Marka Vidovića, trenera iz prošle sezone, vam s ovim putem i zahvaljujem što je bio ovaj deo našeg tima. Nakon njegovog odlaska, uprava kluba je dobila zadatak, jel te, sam po sebi, da nađe novog šefa stručnog štaba. Tražili smo trenera koji će nastaviti tu neku dobru atmosferu, taj pravac koji smo započeli prošle sezone. Razgovarali smo sa više trenera u našem nekom okruženju i konačno smo odlučili za gospodina Gorana Lazarevića. On je poznat pirotskoj javnosti, bio je već na čelu Radničkog pre par godina. Poslednje vreme bio je trener Trajala dok je bio u prvoj ligi, bio je trener OFK Beograda i evo, očekujemo ga u narednim danima da dođe da preuzme palicu i da počnemo sa prozivkom i sa pripremama za narednu sezonu.